I ovde je normalno lažno trebala da krene odavde ta satanska ideologija. Do dana današnjeg ona nije iskorenjena. I gle ironije, gle strašnog scenarija. Evo posle preko 80 godina na ove prostore sada stiže, hoće da stigne neko, satanska tehnologija. To je Rio Tinto i to je trovanje. Neko nam je trovao našim djedovima i pradjedovima dušu pre više 80 godina i uspio je dosta o tome, a neko hoće i ovo što je ostalo da otruje vode, zemlju i ono što se zove budućnost. Mi smo svoje rekli i učinit ćemo sve da spasemo to, ne bili na tome, na tom zdravoj vodi, na toj zdravoj hrani, sačuvano ovim prelepim predelima, došlo neko novo vreme i nastao Vaskrs snage i slave Srbije. S tim željama i s tim nadama ja vas sve pozdravljam. S verom u Boga za kralja i otadžbinu za neku novu, lepšu, svetosavsku Srbiju. Živeli mi! Braćo i sestre, časni oči, blagoslovite. Izuzetna mi je čast da u svoje lično ime i u ime pokreta obnove Kraljevine Srbije, koga danas ovde predstavljam, sve vas pozdravim i da pozdravim srpsku javnost i da čestitam današnji prelepi praznik Ivanjdan, rođendan od žene najvećeg rođenog Jovana Krstitelja, koji je porinuo Hrista u reci Jordan i od tada nastaje civilizacija. Danas se obraćam iz ove predivne rađevine, tako lepe i pitome, sa mesta gde je simbolično počela pre više od 80 godina jedna od najvećih tragedija antičkih veličina srpskog naroda. Naime, ovde 41. godine na Ivanjdan bili su dvojica srpskih oficira, Bogdan i Branko, čuvali su red. Ali tada je već stigla na ove prostore i bezbožnička ideologija, najstrašnija koja je ikad išla planetom, komunizam. Nažalost, našli su tada plemenito tle i u nekim Srbima i zadesio se taj Srbin, nesretni Jovanović, i pucao je i ubio Branka i Bogdana, dva srpska oficira koji su tada simbolizovali državu. Tada je simbolično i pucano u državu i, nažalost, do dana današnjeg ona krvari i ona se nije oporavila. Posle tog pucnja počeli smo da nestajemo. Taj komunizam je uništavao sve pred sobom kao najstrašnija bolest, kao najstrašnija epidemija. Preko 200.000 nevino najumnijih, najkvalitetnijih pobijeno i sahranjeno još uvek tajne grobnice preko 211. Od 462 sveštenika, jeromonaha, episkopa su pobijeni. 90 je oduzeto od crkve. A eto, mi smo na mestu odakle su oni obznanili svetu da se slavi ustanak. Crnana majka, koji ustanak? Šta je? Ustali smo na Boga. Ustali smo jedni na druge. Ustali smo Srbina Srbina. Ustali smo na civilizaciju. Ustali smo na sve ono što mi nismo. I evo, dokle smo danas došli. Da ni danas ne znamo ni šta će nam sutra biti, ni ko su nam više prijatelji, ni kome smo mi više potrebni i šta mi danas uopšte treba da radimo. Tako je, braćo i sestre, kad se zaluta, tako je kad zacarini laž, tako je kad fariseji izađu i beskonačno pričaju tirade, a istina se sahrani. Mi moramo biti verni tumači istine, samo to i ništa drugo. Sve ostalo će Gospod učiniti. Ali mi, nažalost, otuđili smo se od svega. Stranka koju predstavljam baštini elementarne stvari programske koje mi nismo pisali, koji su napisani još za vreme cara Dušana Svetoga Save. Šta je nacija, šta je identitet, šta je kultura, šta je kruna, šta je nasleđe, šta je poštovanje, šta je ljubav, šta je sabornost, šta je jedinstvo. Toga više nema, a prvi put sa nju sve navedeno izvršen je ovde ispred ovoga hrama i simbolično prve dve žrtve svega toga su Bogdan i Branko. Draga braćo i sestre, moramo shvatiti da vreme koja dolazi
nije naklonjeno svim atributima koji sam malo pre rekao. Otuđuju se ljudi i počinju umesto Boga da boguju. Zato i kažem da ujedinjeni u istini, u Hristu, u tradiciji, u večnosti postojanja našeg nacionalnog koda možemo se vratiti sebi. Meni je drago da ste došli u ovom broju, da eto molitveno se okupimo i malo tihujemo i kako red srpski nalaže neku reč prozborimo. Ima jedna strašna simbolika. Tada je ovaj kraj pitom i kažem plemeniti, tako lep, proglašen za neki vulkan komunizma. I ovde je normalno lažno trebala da krene odavde ta satanska ideologija. Do dana današnjeg ona nije iskorenjena. I gle ironije, gle strašnog scenarija. Evo posle preko 80 godina na ove prostore sada stiže, hoće da stigne neko, satanska tehnologija. To je Rio Tinto i to je trovanje. Neko nam je trovao našim djedovima i pradjedovima dušu pre više 80 godina i uspio je dosta o tome. A neko hoće i ovo što je ostalo da otruje vode, zemlju i ono što se zove budućnost. Mi smo svoje rekli i učinit ćemo sve da spasemo to, ne bili na tome, na tom zdravoj vodi, na toj zdravoj hrani, sačuvano ovim prelepim predelima, došlo neko novo vreme i nastao Vaskrs snage i slave Srbije. S tim željama i s tim nadama ja vas sve pozdravljam. S verom u Boga za kralja i otadžbinu za neku novu, lepšu, svetosavsku Srbiju. Živeli mi! Pomože Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg videa.